I gde ste ljudi, evo nas ponovo Strela Gamer. Danas ću igrati Traffic Rider, prvi gameplay ove igrice na ovom kanalu. Tak, ljudi, znate, evo prva gameplay na ovom kanalu. Ove igrice, ljudi, izvinite samo nešto da molim vas proverim. Brzo ću za 5 sekundi, tako da vraćamo se odmah igricu kada budem to proverio. Evo nas ljudi ponovo, treba sam nešto da settings, evo ljudi, ja vidim u garaži, vidite nemamo ništa, ovaj broj, ljudi ne možemo skuter je dobar, ajde prvo ljudi idemo free ride da se malo uvežbamo, bi mogli da, ljudi sada, mišljenje, ne, idemo ljudi da uradimo tu misiju. Ljudi, okej, ajmo ljudi da uradimo ovu misiju. Ljudi, baš je teško, promijenit ću kontrole, ne mogu ovako, snimam i klipa i pričam, ljudi, okej. Ljudi, spašću s motora ako vozim milion na sat. Ljudi, ljudi, skrljali smo se ljudi, skrljali smo se tako jako, ovaj lik je sigurno polomio. Ljudi, imamo sekundu. No. Ajmo ljudi još jednom. Ćemo možda da stignemo, možda ne. Ajmo ljudi, ne sve da se slupamo, imamo 40 sekundi da stignemo tamo. Tako da ljudi, na prvi level se zaskrljamo, mora pazimo ljudi, da se ne skrljamo, ko da smo došli iz pakla. Evo ljudi, cilj, pobedit ćemo. Eto ga ljudi, opa ljudi, da se dobro nismo se skršili. Ljudi, ajmo. Ljudi, fuck, ljudi, ali smo se skršili, idemo odmah. Nema više 22 sekunde. 21. Ajmo ljudi da idemo što brže možemo. I ljudi, tek sam instalirao ovu igricu, tako da pišite mi komentare. Da želite da je dalje snimam ili da snimam neku drugu igricu. Naravno, pišite koju igricu vi želite da snimam. To ću naravno uraditi zbog vas i zbog mog kanala, zbog moje karijere, a i najviše zbog vas. Ako kome se sviđa moj kanal, obavezno bacite like na ovaj video i sub, molim vas, ćemo sve. Dobro smo se ljudi sudarili, ali ništa nije se desilo. Ne samo da se ne sudarimo, još jednom spašćemo ljudi. Joj, nekoliko sekundi, to ljudi, pobedili smo, super, mission completed, score, ok, dobili smo nešto, znači otključali smo nešto ljudi, to je dobro, vidimo, easy mission, ok, ajmo ljudi da se vratimo, još jedan pa vidimo u garažu šta treba da bi otključali, znači treba nam ovaj motor. Ovdje možemo nešto mu radimo s njim. Mislim da ne možemo. Možda pomoći. Ljudi, sačekajte 5 sekundi nešto moram da uradim. Brat me zove, tako da ajmo ljudi da pauziramo ovaj klip. Evo ljudi, skapiraj, nešto smo uradili. Vidite ljudi, možemo da ga upređujemo. Prvo ću uraditi boju. To je znači 500, hajde uzet ćemo ljudi ovo plavo, neka takva nijansa. Ili crno, lepše mi je crno, baš ono crno ljudi. Crnije ne može biti, nije nešto, ajmo ljudi da vidimo crveno može. Šta je ovo? Ljudi, šta je ovo, nemam pojma šta je. Ovo je ljudi rukavice. To ćemo posle. Pa ljudi, za sada ne možemo ništa, možemo jedino da
Idemo ovo. Ljudi, ne možemo ništa od ovoga. Fuck, ljudi, fuck. Ajmo jednim pravcem. Ajmo ljudi ovim, pošto vidim sve zaključano, pošto znate već ljudi igramo po prvi put ovo je prvi gameplay ove igrice, a ja je prvi put igram, teo sam da snimam s vama. Ne kao Shadow Fight, pogledajte naravno i prošle koji pa ne kao Shadow Fight. Skoro sve ja pređem, snimim jedan koji, a pređem ceo Shadow Fight, snimat ću i kako instalirati Shadow Fight mod da imate milion draguljčića kao što sam ja imao u prošlom klipu, ako vam ga uopšte snimao, ne znam. Znam da nisam snimao i stvarno. Ljudi, sudarili smo se, moramo biti malo lakši s ovim. Ljudi, super, besplatna vožnja, ovo jeste besplatna vožnja. Zato nemamo vreme, ovo je misija i zato imamo vreme, zato ovdje nemamo vreme, ali imamo baš lep skuter, vidite dole crveno. Ne smo se sudariti, ljudi kada otključamo s dve trake će bude i baramo zajebano, to što s te dve trake ćemo odmah mrš dole od cigani. Ajmo ljudi malo ovako, ajmo malo da stanemo, da budemo malo lakši, da ne skrljamo se niz put. Ljudi, ljudi, je sigurno bolelo, ili jeo sam ogrebu farbu, ne verujem je bolelo, možda je udario nogu, ne znam, mislim da nije udario nogu. Da bi iskreno još malo pa da menjam ove sive rukavice, uopšte ne izgleda super. One plave ili crvene, te šarene nisu nešto svidjela, te su izgledale ko ženski. Tako da njih sigurno nećem kupovati, jedino ako one su otključene moramo, ne mogu ovo da izdržim sivo ovako. Ako imaju neke crvene, onda bi me oduševile. Ja imam te šarene, ali neću. Ljudi, vidjet ću, pišite mu komentare da li da uzimam nove rukavice ili da uzimam. Vidite, ne znam. Ajmo ovo. Pišite komentare da li da uzimam rukavice i koje da uzimam. Kad ih budemo otključili sve. Kad budemo imali 1000 ili 2000, kada budemo imali 5000, kada sve bude otključeno, recite mi da li da uzimam uopšte, ako je uzimam, koje da uzimam. Što ja stvarno ne znam, ja samo da vi uživate u ovom klipu, bilo kom narednom. Ljudi, mislim da bi ovaj još malo pa slupo, pošto vidite, već sam ja, već se mogu zaposliti kao prognozer. Tako da, ljudi, to bi bilo to za ovaj prvi gameplay, tako da vidimo se vrlo uskoro. Vozimo se do kraja klipa.